Evo svadba večeras, jurim Mioninu babu, ne mogu da je nađem nigde, tražim je znači ovamo, tražim je tamo, sad uživa žena. A inače ulazi večeras na svadbu, podrazumeva se, jer je Ša obećao, kao što sam vam rekao u prilogu, da pravi i on iznenađenje, da će pravi ujedno, znači kako se Miona i Stanislav uzimaju, tako će i oni. Evo, tačno sam znao da bude uživa, baš je boli uvo. Baba, hajde požuri! Požuri, ja krećem za 15 minuta. Ajde, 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 ljubim u leđa. Ajde, požuri. Čekam te kod kolima. To vam pričam. Znači, dolazi na svadbu večeras, ali kad sve bude obavljeno, Ša sve zna. Znači, oblači ono delo, sve prsten spremio, niko živi ne zna. Za to, baba obaveštena, baba hoće, što da ne, to je njena unuka, samo da bude pored nje. Znači, baba ulazi u 12.05, je tamo. Biću i ja tamo, mora pogledati tamo, gužva će biti, mora pogledati kako odelo sve šminka, kao fudbaleri Juventusa, znači odelo patike, ono košulja, ono, bez kravate, totalno šminka, i to je to. Ništa, pratite, ja obaveštavam šta znam, šta ne znam, ćutim. Ćao, ljubim vas. Ajmo subscribe, like, zezamo se i dalje. Ljubim. Komentari obavezno. Znači, nemoj, bez komentara, to ništa, znači, ništa, ne priznajem. Ćao, drugari moji. Ljubim. Ćao.